jesam, pa super, i meni je zaista drago, mislim, kad potegnete ovakav put, naravno, sa to vas i ne to meni ne zanima, vi niste, u stvari, vratno ste potegli put i dovde, nije da nije, ali kad čovjek tako potegne put, onda stvarno je velika radost kad je i puna sala i kad ljudi reaguju isto, nećete verovati i u Subotici, evo i ovde u Pirotu, mislim, u tom smislu, potpuno je neverovatno ista je reakcija i meni je drago baš da je bila puna sala i meni je drago da su ljudi pokazali interesovanje i hvala im puno što su došli. A, trebalo mi malo vremena, prosto ja sam dosta lenj u vezi toga, drugo, jedno je, znaš, ono kada ti govoriš, e, ja bi volao, ja bi to stalno, imao sam utisak da ja imam neku sklonost ka tome, ja volim da pričam, ne znam da ste primetili. Ovaj, i onda čovjek, kad ima takvu neku sklonost, nekako stalno, i ja volim stand-up kao, rekao bi, kao jednu verziju pozorišta, ajde, ja to bar tako doživljam, koja je prilično neposredna i sve. Ovaj, i moja supruga me onda gurnula samo za moj rođendan i rekla, slušaj, ja sam ti sad dogovorila, imaš dve večeri, to su neki warm-up ili zagrevanje, kako bi se reklo, i ja sam onda dve večeri govorio malo delove ovoga, malo delove onog, i od te dve večeri sam napravio ovo, ali prosto igranjem se stvar malo još, ovaj, rekao bih, isto modeluje vremenom, tako da što duže igramo, ja bih rekao da je sve bolje, bolje. Pa nije, mislim, hoću kažem, i jeste i nije. Ima jedna opasnost, a to je, ako se ja zakašljem, meni to prođe kroz glavu ponekad, ili šta, ako ja sad stanem i ne znam gde sam. Ali desilo mi se jedno, pa se ja proderem Stefana, mog menadžera, proderem se. Des, šta sad dalje ide Stefan, onda on lupi nešto i onda mi odemo dalje. Ili ovako kada se bubica ugasi. Ili bubica se ugasi. Dešava se nešto živo, ali ono što mi se čini je, i to je i najveća radost stand-upa, je taj neki neposredni kontakt sa publikom i to je ta baš neka spontanost koja izađe, onda to rasprava s publikom, neko nešto dobaci, ti ja mu nešto kažem i tako dalje. Tako da, eto, to je to.